deteta sve deblje i deblje izdanke do četvrte godine kad su već ti izdanci mogu da se seku i koriste za konzumaciju. Pogoduje joj lako, peskovito zemljište i dosta vlage. Nije neka, da kažemo, osetljiva biljka da joj treba neki poseban tretman. Tretiramo je kao i svo ostalo povrće preventivno. Znači, ne sme se čekati da biljka oboli. Nutricionisti smatraju da pored očuvanja dobre linije, unos špargli smanjuje holesterol, poboljšava zdravlje srca, snižava krvni pritisak, ima diuretično svojstvo, a budući da je bogata kalcijumom, čuva i zdravlje kostiju. Naši ljudi iz ovih krajeva nemaju toliko običaj da to koriste. Za nas je to nova biljka još uvek. Koriste je uglavnom samo ljudi koji su oboleli od nečega, od neke teške bolesti. Nažalost, nemamo tu kulturu još uvek da to unesemo u svoj život svakodnevno. Doduše, ona je jako ekskluzivna biljka i skupa, ali je izuzetno zdrava. Špargla se može spremati na više načina. Može da se koristi i kao barena, kao prilog uz razna variva, može se koristiti i sveža, grickati poput šargarepe, oguli se. Zavisi kako ko voli. Može da se stavlja u smutiju, da se melje u blenderu, da se cedi sok. Najnovije studije potvrđuju još jedno od mnogih pozitivnih dejstava špargli na ljudski organizam. Špargla aktivira hormone sreće u našem mozgu. Pravo vreme da uživate u blagodetima ovog povrća upravo je sada, jer i sezona počinje sredinom aprila i završava se krajem juna.